Po ugledu na ranije godine kada je bilo sve normalno pre korone, po ugledu na Božiću školu sportova, gde smo imali dosta zainteresovane dece i posle škole uvek ostajalo bar desetak deteta da nastavi da se bavi folklorom. Mi smo ove godine rešili da napravimo letnu školu folklora, jer Božić nam je bilo iz opravdanih razloga. I imamo već desetak prijavljenih, nadamo se da će do kraja školice folklora biti bar još toliko. Od tih 10 članova već 4 ili 5 je izrazilo želju da se nastavi da se bavi folklorom, već su se upisali, s tim što će članarinu početi tek od septembra da plaćaju, jer je ovo projekat koji je podržala gradska uprava. Tako da, nadam se da ćemo da omasovimo folklorni ansambl koji, opet kažem, iz opravdanih razloga je smanjio svoj broj posle korone. Tek se vraćaju neki članovi, neki još uvek su u nedoumici da li da nastave da igraju ili da čekaju neko bolje vreme. Na kraju krajeva sada je letnja pauza, pa ćemo videti od septembra kako će biti. Šta je ono što dečica za ovo neko vreme mogu da savladaju? Prvo što dečica koja su nova nauče kod nas, to su osnovi folklora, hodanje u mestu, trčanje u mestu, hodanje bočno, poskok, trokorak. Zatim uz pomoć starih članova koji su uvek tu, koji dođu da pomognu novima, naučimo neke dečije igre sa nekim interesantnim pesmicama za decu. Tako da što pre pokušavamo da ih uputimo u taj svet folklora kroz te dečje igre Srbije, a kasnije uči sve teže i teže, ali ovi stari članovi su uvijek tu, oni čak i kad je bila ranije Božićna škola folklora, na moj savjet da idu na neke zimske sportove, kada ima snega, leda, oni uvijek dođu na folklor jer zaista to vole.